Pa jako sam srećan što smo završili i ovo je veliki klub. Ja sam znao odmah kada sam dobio poziv o kakvom se klubu radi. Naravno imao sam informacije od prijatelja koji su ovdje igrali i u to sam se uverio i kad sam došao ovdje, već danas je prvi dan, ali sam mogao da se uverim da je klub jedna velika porodica, što je meni u ovom trenutku bilo najpotrebnije, a klubu je bilo potrebno iskustvo i ja se nadam da ću nekim svojim iskustvom pomoći klubu da se izdigne iz ove situacije. Pa moj prevashodni cilj je naravno bio pronalazak kluba gdje ću imati, da kažemo, šansu da se vratim u život, jer sam od kad sam završio u Turskoj u maju do danas imao sam neke ponude, ali nisam uspio to da završim i kad je stigla ova ponuda kluba, u ovom trenutku i meni jako znači i veoma sam srećan što sam ovdje. Sad neke moje karakteristike koje su me krasile, ja sam 10 godina proveo u Italiji i to je neka, da kažemo, taktički deo. Nešto što ja volim i što meni odgovara. Ja bih voleo da ovoj ekipi pomognem nekim svojim iskustvom, ne samo kroz utakmice, nego i naravno i kroz treninge i sav ovaj period koji budemo zajedno, jer smatram da ovaj klub ne zaslužuje poziciju kako jeste sad. Da, imao sam kontakt sa Petrom Škuletićem koji je ovdje igrao kod vas i to mi je jako dobar prijatelj. I kad sam dobio poziv od Montpellier, ja sam pozvao naravno njega i zaista sam dobio jako pozitivne informacije. To sam mogao i da se uverim danas kada sam došao u klub. A što se tiče navijača, ono što mogu da tražim u svoje ime, a nadam se i u ime ekipe, da budu uz ekipu, da nastave da vodre ekipu još jače, kako se zove, jer kao što sam rekao na početku, ovaj klub ne zaslužuje poziciju kakvoj se nalazi i samo zajedno svi možemo da izađemo iz ove situacije i da napravimo neku pozitivnu sliku.